Ljudi, ugasila mi se kamera zbog lošeg puta. Spustio se telefon u držač i ugasio se. Evo ovde dole žive ljudi. I počeo se da pričam profesorka Danijela Daca. Žena koja mnogo voli životinje, ima dosta mačaka. I ona je jedna od velikih boraca za ekologiju. Evo vidite dole kuće. Tražili su da se asfaltna baza pomeri, jer vidite gde je asfaltna baza, gde su kuće gde ljudi stanuju. Što je van svake pameti. Što su nam tu napravili asfaltnu bazu. Niko nas nije pitao, to su nam uvalile demokrate. I sad pokušavamo da uz pomoć SNS-a sklonimo taj otrov iz Resnika. A prekinuo ovaj loš put. Kažem, apsurdno je da imamo asfaltnu bazu, a da ovaj deo puta nije asfaltiran. I to su mogli da ga asfaltiraju 1000 puta do sad. Evo, ovo sam već pričao, ova velika zgrada, kućerina, je napravljena na mestu gde je bio spomenik ruskim herojima, oslobodiocima. I pravo da vam kažem, ljudi koji žive tu najverovatnije ni ne znaju za to. Ovo je kuća pokojne tašte. Ako neko iz Resnika gleda video, tu je i autobuska stanica. Ako je zainteresovan neko da stanuje ovde, biće put završen. Tako da nije loše. Kome treba stan. Mada ne znam, zbog ove asfaltne baze, koliko je ovde kvalitetno vazduh. Ali ljudi žive. Vidite što je upaljeno svetlo. I vratila mi se zelena crta. Najverovatnije zbog ovog podrtavanja. Evo vidite ljudi kakav je ovde put, moram polako. A ovo baš je ljudi katastrofa. Kad nas već trujete ovde u Resniku, daj bre preskucite ovaj put bre, ovo je tuga Božija.
činilo mi se da je autobus. Ali nije, ovo je neki auto sa prikolicom. Dobro, nisu me napali. Kućići guce, beogradski kontejner obarači ili crnogorski muničene lavove. Evo ga autoput, ljudi, koridor 10. Evo, čim se uđe u naselja, toplije. To je, ljudi, znak da je zelenilo spas i da treba što više zelenilo. Ovo desno što vidite, to je rađena drenaza, već sam vam pričao. Ovi ljudi su ovde nastradali. Klizišta. I navodno im je obećano da će da dobiju stanove, ali i mrka kapa od toga. I evo, ljudi i dalje žive. Kućama, iako su iskrivljene. Evo, to najbolje možete da vidite na ovoj kapi, pogledajte kako je to otišlo. E, sad meni se čini da, evo, prva pestočetvorka. I sada, kad izračunam, ona sad ide ovde gore levo. Ako nije bila neka pre ove, ispada da mi više odgovara to što sam sa skuterom. Ovo je ulica Koparska. Ćao, čao! Pa nisam morao. Nisam morao ti da radi. Evo vidite, ljudi, 504 otišao gore. Sad ovdje pobiđe sve te stanice. Možda ćemo da ga navatamo tamo do osnovna škola. Mačka prelazi. Šara je maca. Ovaj ležeći policajac me neće iznenaditi. Vidio je obeleženje. Evo, dole imamo još jedan. Tek kad se priđe, može se videti urednuće. Gde su sahte. Ovaj trotoar je samo za pešake. Ovde je nemoguće kretati sa kolicima.
ta ljudska glupost. Da vi morate da izbacite kapiju na samu ulicu. I naravno da ne možete da imate trotoar kako treba. Ovdje je mogao se napraviti to trotoar, ali vidite, a da, tu je kapija koja je zapuštena i tu uopšte ni ne treba ljudima. Evo, ovdje ima i drugu kapiju, mislim. Ludilo ljudi, ludilo sa ovim. Ne samo Resnikom, nego sva ta prigradska naselja u okolini Beograda. To je ljudi sve pravljeno s brda, s dola. Ali država tu treba da bude rigoroznija i da ruši ograde, da se napravi trotoar po protokolu, po PS, po standardu. Ne, negde naprave normalni trotoar, a negde ga suze zato što je neka budala, majmun, idiot, nesoj od čoveka, teo da ukrade malo i od trotoara. Evo, nekadašnji strogi centar Resnika, ljudi čekaju benzin kao da ga dele čabe. I kad već prolazim benzinsku pumpu, da vam kažem, ljudi moji, još jednom da upulim, uputim apel, ako neko želi da pomogne lično meni i našem udruženju, potrebno nam je kombi vozilo na elektropogon ili neki mini van ili karavan sa ravnim gepekom, ali najpotrebnije je kombi na elektropogon da bi mogli da prevezemo u jednom cugu 3 ili 4 osobe u policiji. Evo, ovo je romsko naselje. Oni su nekada kočili izgradnju puta i njima je trotoar kao dvorište. I pogledajte ovaj trotoar sa leve strane, bez problema je mogao normalan, ali je zato ovaj Resničanin ovde, vidite, napravio je bedem. I naravno da je tu trotoar sužen. A, pogledajte. Pogledajte koliko je tu sužen trotoar. A, vidite. Evo, ovdje ne može čovjek ni peške da pođe, ne, bez ikakve potrebe. A evo koliki trotoar treba da bude. Ljudi, ja mislim da sam stigao pre 204. A ovo nisam li obraćao pažnju, pogledajte koliko je ovo kućerina, bog te mazi. Ovo je autobuska stanica 13. oktobra kod škole.
autobus. Samo da ja pobegnem ovde. Evo, odlično. Nije 504, ovo je 47-ica. Znači, došao sam. Pre 504 do osnovne škole. Ovo je dobro kad vidite decu kako se bave sportom. To je osnovna škola Kosta Brašović, tu sam ja nekada radio kao profesor i bibliotekar. Ovde sam morao da siđem otvorena kapija. Pogled preko desnog ramena kao u autoškoli. I evo ulica, delovi. Znači, videli ste od škole. Levo, polu, levo. Nailazite na jedan ležeći policajac. Ovde je privatni vrtić. Obdančić. Ili Oblačić, tako nešto. Ne spremim da beše Obdančić. Sve vreme ljudi voze mi ovu tasku za toaletnu šolju. Onda ne ilazite na ovaj znak zovne škole. Prolazite ovu raskrsnicu i ovaj objekat, tu je nekada bila poslastičarnica pekara. Ovde gore, ako želite da idete ka Resničkom jezeru, kontejneri su na samoj raskrsnici, skrećete, znači, od škole prva levo, pa prva desno do kraja i tako dolazite do Resničkog jezera. Mi nastavljamo pravo. Ovo i dalje ulica Delovi. Kada skrenete po škole levo, ovo vam je drugi lezeći policajac. Sad ću i ovde da pobegnem levo. Trotara. I vidite kako je lepo kad čovek ima novca, napravio lep ukrasni trotoar. I to je dobro kad ljudi koji imaju novca imaju i ukusa. Dobro je što je komšija skresao živu ogradu. Ćemo da pogazimo ovu ogradu. Da bezbedno pođemo i ovaj deo. Ovde prolazi to jezerski mostić. Ovde se baš osjeća hladnoća zbog blizine šume Pariguz. I da iskoristim
pištije levi žmigavac i da iskoristim ovo penjanje uz brdo da vam još jednom uputim apel za pomoć. Evo ulica Slobodana Perića. Znači, ljudi, ako neko želi lično da pomogne meni i udruženju osoba sa invaliditetom Feniks, može nas kontaktirati preko e-mailova i preko kontakt telefona. Kontakt broj je 064-162-5580. E-mail adresa feniksosi, znači ptica Feniks, a osi skraćenica za osobe sa invaliditetom, znači pišete sve skraćeno, feniksosi@monkey ili što kažu zaokruženo a gmail.com, znači feniksosi@gmail.com i jokićbranko1@majmunče ili zaokruženo a gmail.com. Znači, drugi mail je jokićbranko1@gmail.com. A ako neko želi da nam donira sredstva iz inostranstva putem Western Uniona, jer Western Union je najsigurniji način, jer mi do sada nismo imali donacije iz inostranstva čitavih 14 godina, tako da ako neko želi preko Western Uniona da nam pomogne, možete učiniti preko broja +381 64 162 5580, adresa Delovi 23/7 Resnik ili Slobodana Perića 15, obe adrese su važeće, na ime udruženja Feniks ili Jokić Branko, ali najsigurnije Jokić Branko da nam ne prave pitanja ovih iz Western Uniona. Tako da, dobri ljudi, ako možete da pomognete i ako želite, pomozite nam, jer akumulator za ovaj skuter je oko 300-400 eura, a i pravo da vam kažem, potreban im je novac i za lekove i za mnoge druge stvari, i da pomognemo i drugim osobama s invaliditetom. I evo, tu smo još jednom, da ako neko je u mogućnosti, potreba nam je kombi vozilo na elektropogon i bilo bi mi drago da me neko kontaktira, i verujem da dosta ljudi gleda ovaj video. Evo, došao je Uške, naš verni pasić. Beži, beži, beži. Osetio je, izgleda mi, ljudi Karađorđevu. Evo ih i mace. Evo oštri nokte. Da, da, ovo oštri, oštri nokte. E, toliko ljudi od mene za večeras. ...24 minuta... do ovde. Tako da će, svaki video će biti, evo guške, po pola sata. Evo, mačke, budilo. Ovo su ove žardinjere koje sam farbao. Sutra će to da fotografišem. Evo, stigli smo.